Najprej želim da zahvalim gospodinu Matiću i njegovom timu. Zemun danas izgleda potpuno drugačije nego samo pre par godina. Imali smo priliku da prođemo rekonstruisanim stepeništem. To je taj projekat koji smo pokrenuli pre par godina da se radi, da se gradi po tvom, gde smo dali priliku građanima Beograda u svim opštinama da kandiduju projekte za koje oni smatraju da su najvažniji u njihovom komšiluku. Jedan od projekata na teritoriji opštine Zemun bilo je i ovo stepenište. Evo, nakon par godina i to smo završili, 15 miliona dinara, je grad Beograd i opština Zemun zajedno izdvojili za to. I evo, samo proteklih 20 minuta koliko smo ovde šetali, videli ste desetine turista, neki su iz Kine, neki iz drugih zemalja. Dakle, grad Beograd se potpuno promenio. 2 puta više turista imamo nego što je to bilo pre par godina. To samo govori u prilog tome koliko smo bolji, uspešniji, atraktivniji i lepši i naša je obaveza da sa time i nastavimo. Mi ćemo sutra kao Vlada Republike Srbije imati predstavljanje budžeta poslanicima Narodne skupštine, budžeta za 2020. godinu. Taj budžet je usmeren na podizanje životnog standarda građana Srbije, povećanje plata, povećanje penzija. S druge strane, želimo da ubrzamo naš privredni rast, da još više rastemo i po stopama od 4, 5 i 6% godišnje, što znači i nova radna mesta i nove investicije i novih asfaltiranih puteva i novih stepeništa kao ovo što je rekonstruisano, nekih novih pristana, nekih novih stvari koje menjaju i kvalitet života građana Srbije i naravno čine ovu zemlju mnogo bogatijom. Hvala vam, Dejane, na pozivu da budem danas ovde sa vama. Ovo je pravi primer na koji građani Beograda, građani Srbije na kraju krajeva mogu da daju svoj glas, da se njihov glas čuje, da zajedno neke stvari menjamo, a mi ćemo tako nastaviti da radimo i u budućnosti.